svima ljudi, ovdje se ova Madin Jazvin i danas je ovdje specijalni gost sa mnom Marko Martinović. I danas mi igramo penala. Ja ću biti Liverpool. 5. Ko prije do 5? Ja Liverpool. Ja Atletico. Neće Atletico. Bat. Ajde, dobro. Kameron, šta radiš? Ljuti, jer se nam o kamermanu. Što? U mene Gošu. Koji da? Od Ter Stegen. Ter Stegen? Ma ne konkurs. Da. Treba biti bez hitu. Mogu ja pomome. Ter Stegen? Ali sam je ovdje. Mogu ja sve od odrane. E, znaš šta? Evo, salo. Salo. Zatim, Ter Stegen. Hajde. Ova četiri igrača će za dobro iskoristiti. Drugi igrač, umeti ja i Suareza. I Kutinja će za kraj. E, papa sam! Uzeću Dembele. Dembele! Brot. Kutinjo! Koliko imaš ti goma? Jedan? Dva. Jedan? Od Brajna? Jedan. Ko ti puća? Kutinjo! Ne znam, mogu ja sad fulat, ali opet sam te pobijen. A na dva razlike ja rekao. Kako će se na ovom? Pobjeda. Smo li još jednu rundu? To bi bilo to.